odgovor za to i da konačno shvatim da je davno trebalo da budeš iza, da se spremaš za ispod. Mrtva priroda je življa nego što si ikad bila ti. Tvoje plevo lice ostaće na drugoj strani i niko neće videti koliko sada možeš biti skrivena tamo. Neće videti koliko sada možeš.